Kažem ti, tu sam bio sa Dušanom Šakotom igrao zajedno. Odatle kreće vaše prijateljstvo. Dve godine smo baš onako kliknuli i bili smo nerazdvojeni. Tu je bilo opklada koliko hoćeš, ali tu nisam nikad dobio, što bili smo trojki. To je, znači, nema šta da tražiš. Da man daš 10, ono, iz 10 koliko ubaciš i daš 8 ili 9, kao to je to, znaš, ne. To je najbolji šuter s kojim sam igrao, ajde ne preterujem, ali u 5 sigurno u posljednjih ne znam koliko godina na toj poziciji bar. Pazi, pričaš o četvorci. Ne pričaš o onom izrazitom šuteru. Mislim, to ima prirodno, ali uz rad naravno on je imao vrhunsku karijeru, ali taj šut koji on imao, to je stvarno, ja ne znam da li sam video takav šut, izbačaj, brzina izbačaja, i on imao skok šut, znaš, ali kako je on diže i to, nerealan šuter je bio, stvarno.